Eto, posle dužeg vremena i perioda koji traje možda 7-8, a Ninković će mi ispraviti ako ne i više godina, on je bio naša želja tada dok je bio igrač u Karičkom, međutim razne okolnosti su ga odvele na drugu stranu, ali eto, drago mi je što Ninković nikad nije krio da je zvezdaš i da mu je želja da igra u Crnoj zvezdi. U ovom trenutku on je za nas veliko pojačanje, očekujemo puno od njega i drago mi je što je došlo do toga da on u narednoj sezoni bude igrač Crvene zvezde. Ne znam, negde prošle zime smo počeli da pričamo na ovu temu, dok je Miloš bio u Ukrajini, Rusiji, gde si pre prelaska u Evijan, i tato, nažalost, nismo mogli da ostvarimo, ali smo tada na neki način trasirali put da se desi ovo danas što se događa. Znači, bili smo strpljivi, vama u medijima se zahvaljujem što ste imali pozitivne pristupe i sa svojim komentarima nam usmeravali Miloša Ninkovića, što je i na njega, naravno, uticalo da dođe u svoj klub. Naravno, zahvaljujem se i onim ljudima koji su nas povezali i napravili dobru komunikaciju u smislu ideje povratka Miloševog u Crvenu zvezdu. Ja se iskreno nadam da je ovo pravi potez i pravo pojačanje koje će doprineti da Crvena zvezda ostvari ciljeve koji su pred nama u ovoj sezoni 13-14 koja... Ti pregovori su trajali, što bi se reklo, više vremena, ali ja sam baš pre 10 dana još bio rekao da mislim da je to blizu realizacije nakon prvog razgovora sa Milošem, i ovu priliku bi iskoristio da se zahvalim i njemu, pre svega što je dokazao da je veliki zvezdaš samom činjenicom da je odbio znatno veću i bolju financijsku ponudu od određenih klubova i pristao da igra za mnogo manje novca i u uslovima u kakvima se nalazi Crvena zvezda da dođe u naš klub i samim time da pokaže i ostalim igračima, pogotovo mlađim fudbalerima, da ne nasedaju na priče takozvanih dobronamernih menadžera ili kako bi ih već nazvali, o tome koji ubeđuju decu ili koga već da trebaju da raskinu ugovore sa Crvenom zvezdom ili trebaju da odu u neki klub sa 18 ili 19 godina jer nema budućnosti iz perspektive u Crvenoj zvezdi. Samim svojim ponašanjem i dolaskom u Crvenu zvezdu Miloš je najbolji primer da Crvena zvezda funkcioniše, da će Crvena zvezda imati ozbiljan, dobar tim i da ćemo svima u toku ovog prvenstva i šampionata pokazati da je Crvena zvezda opet ona stara. I zahvalio bi se takođe i ljudima koji su nam pomogli da se ovaj transfer realizuje, koji zastupaju Miloša Ninkovića. Ovo je sigurno da nikad nisam imao veću tremu, moram da priznam. Ovo, ja mogu da zamislim te kako će biti na toj prvoj utakmici kad budem izašao na teren Marakane. Mislim da nisam ovo napravio sad, mislim da nikad ne bi došao u Crvenu zvezdu, da sad nisam došao, ali posle toliko, 3 godine, 4 godine, koliko se već provlačilo svega toga, koje na kraju, da kažem, i u neku špansku seriju, kao da je ličila na špansku seriju. Mislim da ovog trenutka da nisam došao, da sigurno to ne bi bilo nikad. Presrećan sam, kažem, što sam tu. Mislim da mnogi će možda reći da ovo nije moj pametan potez, međutim, ja sam od uvijek srce slušao i došao sam da pomognem u ovom teškom trenutku. Sigurno da je mnogo lepo i lako igrati u Crvenoj zvezdi kad je sve lepo, kad je sve bajno i sjajno. Međutim, ja sam osjetio kao to, da li je potreba ili neki moj izazov, da kažem, da pomognem toliko koliko mogu. Sad moram i vama da kažem da ne očekujete da uzmem loptu, da pređem svih 11 i da dam gol.
Tako da daću sve od sebe, pružit ću svoj maksimum koliko bude mogao da doprinesem da se Zvezdi vrati titula pre svega. To je za mene prvi i najvažniji cilj. Ako se uđe u Evropu, sigurno treba i to juriti, međutim mislim da je najvažniji cilj uzeti titulu. Zahvalio bih se svima, sa Draganom Đajićem sam se vidio pre 10 godina, nije pre 7, pre 9, 10 godina, kad smo trebali da ostvarimo ovo što se sad ostvarilo. Sa Nebojšom sam isto pričao pre 6 meseci, završio sam sve sa Slavišom Kokezom i zahvalan sam mu na tome. Eto, ne bi imao više šta da dodam. Znači, timski rad počeo pre 10 godina. Pre 10 godina i sad sam sad. Jeste. Možeš da zadržiš. I ne moraš da driblaš 11, možeš i 9. Ne, 10 predriblaš, a onaj 11 i njemu daš go. Stvarno ne znam šta bi, verovatno, ja sam bio isto mlad, pravio sam mnogo grešaka, ali verovatno kad imate ljude koji vam stalno nešto govore da je ovo belo, a nije crveno, onda više njih kad vam kaže, onda na kraju i vi shvatite da je to tako. Ja sam imao isto takvih problema kad sam trebao da idem u Dinamo Kijev, međutim, sva, Bogu hvala, sve se završilo kako treba, ali hoću da kažem, generalno sad, da ne širim tu priču, ali najveći problem našeg fudbala što imamo toliko, da kažem, menadžera koji u stvari gledaju samo sebe, nema pravih ljudi koji bi učinili igraču i klubu. Sad, što se te dece tiče, ne bi imao ništa više da dodam. Pa ja baš, i malo pre sam rekao, mislim da je to za mene stvarno neki izazov i mislim da samim tim što sam prihvatio ovo, ispunio sam svoj dečački san, ali pre svega mislim da nikad nije bilo bolje vreme da se vratim, da dokažem da kaže, nije sve u novcu, sigurno da nije sve u novcu. Ja da sam otišao negde za te veće pare koje sam imao, zaradio nešto više, uvek bi na kraju karijere ostao žal što nisam obukao crveno-beli dres, tako da upravo iz tih razloga sam to i uradio. Pa ne znam koliko, ali mogu, mislim, nije nikakva tajna, to možete i vi sami da proverite. Evian, Olympiakos, Villarreal, Celta. I jednu ponudu sam imao iz Kine, ali mislim, ja nemam nameru sad nikome tu da se... Ne mislim na vas, nego uopšte da se nekome pravdam, da govorim da sam imao neke ponude ili nisam, to u stvari nije ni bitno, oni ljudi koji su bliži meni, ovako oni to znaju, tako da uopšte to nije sad, mislim, ni vredno spominjati. Najvažnije je da smo ostvarili ovo što smo čekali mnogo godina i verovatno i ljudi iz kluba i navijači i ja, mislim da je to najbitnije sad u svemu ovom.